Prolazi polako, gospođo Tončić, 2018. godina. Brojne su aktivnosti ostale za vama. Sastanci sa predstavnicima Vlade Republike Srbije, upravo iz onog ugla kada to posmatramo, s obzirom da ste vi kao načelnica okruga i produžena ruka Vlade Republike Srbije, pa evo kažem, kada se osvrnemo na 2018. godinu, šta možemo da kažemo? 2018. godina prilično dinamična. Kao što ste rekli, ja predstavljam detaširani organ na teritoriji lokalne samouprave, odnosno uvezujem sve lokalne samouprave sa državnim vrhom, sa vladom i sa svim resornim ministarstvima. Tako da je ova godina stvarno bila vrlo dinamična, iz meseca u mesecu se nizali događaji, imali smo i posete ministara i državnih sekretara, tako da smo dobro ove godine, mislim, radili. Kada sam malo čas rekao da je bilo i ovako političkih predstavnika, nisam mislio na naše ljude ovde, ali ste razgovarali i sa, i u okviru nekih projekata prekogranične saradnje, tako da je tu bilo i Bugara u vašim prostorijama ovde, upravo u smislu da se unapredi i podigne na viši nivo jedna međunarodna saradnja. Da, međunarodna saradnja, naročito sa oblasti Pernik u Republici Bugarskoj, sa načelnicom okruga, pokušavamo da ostvarimo neku saradnju, s obzirom da je i ona ispred okružnog štaba, komandant okružnog štaba, postoji tu inicijativa i sa naše strane i sa njihove strane da napravimo neku saradnju kako bi unapredili naše delovanje i kako bi uspeli da od Evropske unije, ako je to moguće, preko nekih drugih privrednih subjekata koji posluju u našim okruzima, obezbedimo neka dodatna sredstva za kupovinu neke mehanizacije ili za obezbeđivanje nekih projekata. I uopšte infrastrukturni radovi i tako dalje, ono što je najvažnije. E sada, vi naravno imate svoj godišnji plan i program. Da li ste zadovoljni realizacijom onoga što ste zacrtali? Sve ono što je bilo zacrtano, s obzirom da Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu daje preporuku da mi imamo određeni broj saveta okruga na teritoriji našeg okruga, ja sam sve to realizovala, naravno u saradnju sa lokalnim samoupravama, svi saveti su realizovani po planu i programu, takođe imamo plan iz sektora za vanredne situacije za održavanje okružnih štabova za vanredne situacije, svi štabovi su održani, čak i preko broja, jer smo imali i 1. mart svetski dan civilne zaštite, pa smo kroz to provukli i okružni štab, konferencije za novinare sa redovnim izveštavanjem republičkih inspekcijskih službi na kvartalnom nivou, tako da mogu da najavim i sledeću konferenciju za novinare u prvoj nedelji januara meseca, kada ćemo dati izveštaj za poslednji kvartal 2018. Upravo kada ste sada spomenuli i rad inspekcijskih službi, treba reći i to da je u više navrata ovde boravio i sam ministar za rad, zapošljavanje i boračke i socijalne pitanja, Zoran Đorđević, upravo u smislu da se pomogne i spreči rad na crno. Da, bila je u julu mesecu, u okrugu je održan sastanak sa privrednicima našeg okruga, gde je bila tema, reci, ne radu na crno. Ministar Zoran Đorđević je bio na sastanku i održao jednu prezentaciju i savet za poslodavce, za privrednike, kako da se spreči rad na crno. Bili su sa njim i državni sekretari iz Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja. Ministar je i juče bio u našem gradu na potpisivanju i bila je u stvari redovna konferencija Socijalno-ekonomskog saveta republičkog, ali je i na nivou grada Pirota potpisan sporazum, tako da je prisustvovao i toj sednici, a i posle potpisivanja. Inače, naravno, kao što malo čas rekao, kao produžena ruka vlade Srbije, vi ste uvek bili na brojnim sastancima kada su dolazili i predstavnici bilo kojih ministarstava ili same vlade, poput sastanka u Nišu sa gospodinom Vučićem. Imali ste nekoliko sastanaka sa Zoranom Mihajlović, bili, kažem, uvek na tim važnim događajima i na pravi način predstavljali Pirotski okrug i govorili o problemima sa kojima se suočavao. Da, upravo je i temu u septembru mesecu sa predsednikom Vučićem bilo u Nišu, kada su bila pozvana 5 okruga jugoistočne Srbije sa lokalnim samoupravama, gde smo imali priliku da praktično sa njim oči u oči razmenimo sva one iskustva i sve one probleme lokalne samouprave da iznesu koje su u
trenutku rešive ili ono što je već izvesno za neki kasni period da može da se reši. Naravno, predsednik je na kraju tražio i da mu se u pismenom obliku obratimo kao načelnici okruga sa poimence sa svakom lokalnom samoupravom koji kakav problem ima i šta može da se to u nekom skorijem periodu i reši. Resorno ministarstvo ministarke Zorane Mihajlović građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture mislim da u ovom trenutku najviše prepoznaje okruge i delegiraju nam obaveze i zadatke koje mi uredno prenosimo lokalnim samoupravama, tako da je preko nas išao i zakon o ozakonjenju i o stambenim zadrugama, kao i sad susreti sa njom i na istočnom kraku koridora 10 i na južnom. Na istočnom smo se kod nas sreli na lotu 2 na Pločama u junu mesecu zajedno sa Nišavskim okrugom, a sad smo bili u novembru mesecu u Grdelici gde smo imali jedan vrlo konstruktivan radni sastanak, s obzirom da je ministarka oko sebe okupila sve svoje državne sekretare, direktora preduzeća Koridori, Puteva Srbije, bili su direktori Železnica, tako da je sastanak bio vrlo konkretan i konstruktivan, s obzirom da je bio prisutan samo Pirotski upravni okrug, to moram da naglasim jer je stvarno dala na važnosti da svako može da iskoristi maksimalno vreme koje, ja mislim da smo i sat i po skoro proveli u tom radnom sastanku. Svi predstavnici lokalnih samouprava su bili, izneli su svoje probleme, sve ono što je u momentu bilo rešivo, dogovoreno je u tom trenutku, sve ono što je planirano, naravno, preneće se na kasniji period i zbog budžeta i zbog obezbeđivanja sredstava. Upravo sastanci ovakvog tipa govori o tome da vaša uloga nije samo protokolarnog tipa, već zaista ima i onu sadržinu jednu i naravno, s obzirom da sam i sam prisustvovao sastanku u Grdelici, vi ste, eto, da podsjetim, nažalost, pre ove velike nesreće koja se dogodila u Međurovu, ukazali na problem pružnih prelaza u našem gradu i uopšte na teritoriji, dakle, okruga, s obzirom da i u Dimitrovgradu postoje slični problemi. I upravo su tog istog dana kod nas ovde u okrugu bili predstavnici Železnice. Da, direktor Železnice je obećao i stvarno je došao odmah da bi se eventualno, s obzirom da se on izjasnio na sastanku, da su u budžetu planirana sredstva za deo obezbeđivanja tih pružnih prelaza sa signalizacijom sa rampama, odmah su došli da na licu mesta naprave, da se uvere da stvarno to tako ne funkcioniše. Naročito sam skrenula pažnju na onaj pružni prelaz na prelazak u Provali gde postoji signalizacija, a gde je vrlo često u kvaru. Tako da su oni na licu mesta imali prilike da se uvere, obećali su da će da se rešiti pružni prelaz i koji imaju signalizaciju da adekvatno rade, naravno, jer je to frekventno mesto gde je stanovništvo i deca školskog uzrasta i stari ljudi, uopšte građani našeg grada prolaze taj pružni prelaz, to je veliko mesto. Da bi oni, znači, obećali da će se i na mestima gde ne postoje rampe i signalizacije postaviti rampe. I na kraju našeg razgovora, mada mogli bismo kudi kamo da opširnije govorimo o vašim aktivnostima, dugačka je godina i bilo je brojnih aktivnosti, mi često ističemo dobru saradnju našeg grada sa vladom Republike Srbije i resornim ministarstvima. Kakva je na nivou okruga vaša saradnja sa ostale tri opštine i predstavnicima lokalne samouprave u Pirotu? Ja stalno to naglašavam da od trenutka kad sam došla na ovo mesto, a već sam 3 godine načelnik okruga, ja nisam imala nikakvu neprijatnost i nikakvu nesuglasicu sa bilo kojom lokalnom samoupravom. U svakom trenutku sam nailazila na podršku, što mi je mnogo značilo i u početku, a i sada sve ono što treba da se radi, mislim da se radi u hodu, da nemamo problema ni oni sa mnom, ni ja sa njima.